Ćao ljudi, dobrodošli u Duplo zadovoljstvo. Ja sam Stanko. A ja sam Stano i danas za vas spremamo nešto ukusno, a zdravo. Danas imamo jednu gošću. Ovo je najkraća najava u istoriji Duplog zadovoljstva. Zato što je dovoljno njeno ime i prezime. Ona je Jovana Jerević. Ćao Jovana. Zdravo. Dobrodošli ovo. Bolje vas našla, imate super energiju i danas ćemo se lepo družiti. Mada, vi ste pogrešili potpuno osobu. Kad ste me zvali, ja sam rekla, ljudi, vi ste pogrešili osobu koju zovete u emisiju. Niti ja znam da kuvam, niti ja hoću da kuvam, niti to mene interesuje. Dakle, ne znam šta ću ja ovdje. Važno je da imaš dobru energiju. Tako. Da, naučiš s nama i važno da imaš dobru energiju. Šta vi kažete? Kao što imaš. Tako. Na početku sam htjela da te pitam, da li je tačno da si ti kraljica rejtinga? Jeste. Jeste? Da. Jeste. Pa jesam, kraljica sam rejtinga, svako mora bude kralj nečega, neko gluposti, neko lepote, neko izgleda, neko stila, ja sam rejtinga i ne bih to menjala, mislim da je to važno zato što sve ovo prođe, ja kažem krpe se potroše, isprljaju, pocepaju, izađu neke nove, što se tiče lepote, ona se pohaba vremenom, a ako ste kraljica rezultata onda To je neprolazno. To ste, bravo. Tako, slažem se, Jovana. Kaže mi se obzirom da ustaješ u 5 ujutru, verovatno je tako. Da li imaš vremena za kuhinju, za doručak ili ne? Sad ću se, vidi, prvo ustajem u 3.50. Pijem čaj i kafu. Da, pijem čaj i kafu. Imam pred doručak, pošto moja ishrana je prilagođena, ja moram baš da vodim računa. Digno izdržati kuhinju. Pa ja moram da smršam tačno još 2 kilograma. Ja sam sad trenutno na ishrani Ane Petrović i stalno vodim računa šta jedem. I uvek kuborim među 52 i 55 kilograma, to mi već i ta boljka. Najteže je skinuti ta 3 kad si ti već zgodan i kad već, kako ti kažem, to su inkorporirani kilogrami koji se i ne vide. Evo ti kažeš, ti ne vidiš, na primjer, ta 2 kilograma viška, ali ih ja vidim. I ja dosta vodim računa, zdravo se hranim i sve to što mi jeste po jelovniku, ja znam da spremim. A ove ostale gluposti mi stvarno ne interesuju. Ja niti volim da provodim vreme u kuhinji, niti to mene interesuje, niti to, za mene je to izgubljeno vreme. Da, razumem. Znači više naručuješ? Da, volim da idem u restoran, tačnije volim da me partner vodi u restoran i mislim da to jeste s jedne strane. Šta naručeš najviše? Najviše jedem ribu, jedem brancin i oradu, da, to je moja omiljena jela. Kako? Omega, kažem. Jeste, brancin, orada i volim belo pileće meso na žaru. Sa grilovanim povrćem, na primjer, i velika salata. Da li taj partner mora da zna da kuva ili ne? Ili samo da vodi u restoran? Ne, ne, bolje da on ne zna da kuva. Znači, bolje da bi onda vodi. Znaš, nisam raspoložena da sedim kod kuće, ipak sam ja atraktivna žena, treba da budem izvedena negdje. Danas spremamo sirovu tortu od banana. Znači, nema pečenja, nema ništa. Zdravo. Sve zdravo. Ne za mene. Pa eto, da. I voli slatkišić. Pa volim tako te zdrave slatkiše, stvarno. Orašasti plodovi. To nam treba za koru, sada pričamo za koru što nam treba. Znači, miks nekih orašastih plodova, urme, kokos. Strava. Sve zdravo, Jovana. Kakao prah. To je za... To je za koru. Za koru, da. Za fil ide. Mislim da je to sve. Ovo su semenke, suncokret koje su potopljeni u mleku. Bundeva, bundevo mleko. Da, bundeva, da. Bundevo mleko, bio mleko iz kokosa, dobro. Onda bio mleko. Dve banane. Sjajno. Kokosovo ulje. I za dekoraciju maline. Voliš maline? Kako da ne, ovo je ludilo što se sad iznali. Odlično. Ajme da krenemo za koru odmah. Ajme, može. Ja ću da posmatram. Ovako, sve ćemo da ubacimo prvo. Prvo je da seskam urme. Ja sam dete koje potiče iz kafandžijske kuće. Ja sam odrasla u restoranu. I sad ću reći jednu veliku istinu. Ne bi trebalo to da kažem, sam rekao da ću da sebe profilišem kao materijalistu i kao sponzoru šuvam i što je mrzano da brze još više, da ne znam koliko sam okej. Dušman i crkva. Ja inače znam da spremim apsolutno sve. Ali ja to, da, to je sad istina. Zato što sam ja radila u restoranu sa roditeljima i znaš, kad je bila radnici ispale Ćaleta i Kevu, obično za letoru hoće na more i ko će, oni zovu Jovanu. Šta radi Jovana? Kuva kafe, izbacuje lepenje s kajmakom i jajima, kisela mleka. Ja sam odlično bila za pravljenje salata. Ja sam radila na salatama i na lepenja, čuvena ta lepenja, komplet lepenja s kajmakom i jajima. 10 urmi. Odvorili smo od koštica i stavimo u blender. Dodajemo orašaste plode. Da, svaka vam čast. A vas dvojica ste blizanci? Da, blizanci. Znači nam možeš i u jednini.
A je se desilo nekada da muvate istu ribu? U, desilo nam se. Desilo se jednom, ali smo se... Čak smo bili sa... To smo već pričali u jednoj emisiji. Čak smo bili sa jednom devojkom. Ali je znala. Ali ona nije znala. Ne bi molim ti nikada saznaj. Ne, ona je znala. Ruskinja. Ona je znala. Ali ništa nije više bilo poljica, eto to. Pa dobro. Ali svidjela nam se jedna... Sada ćemo dodati malo mleka. Jedna devojka. Šta se uznala? Jarac Sla. A ja sam Škorpija Lavica, vi ste Jarac Lav, to je fenomenalna kombinacija. Ono znači. Tebi isto, ja sam mislio da si ti Lava Škorpija, znači ti si obrnuta Škorpija Lavica. A ima mesec u Jarcu. Eto. Zato sam karijerista. Znači to je ono što se kaže biznis karijerista. Biznis karijer, da. I svi greše, kao kažu, mesec u Jarcu nije emotivan, to je najemotivniji mesec, samo je teško doći do tog. To je slavno. On izgleda hladno, ali kad te voli, zato ja ne varam. Uključit ćemo samo ovo da se sjedini. Ok, prvo ćemo staviti peh papir. Da, zato što ne treba ulje. Bravo. I ništa se ne peče, znači sve je sirovo. Jao, ja ću stvarno jedva čekam da probam. Savršen. To je neka... To je kora. Kaže, mora da ispati. Djelo je fantastično, pa ne može urme da nisu dobre. Ovdje koru Jovana, kaži mi samo šta tebi, ajde kad smo već kod posla, šta ti je najlakše, a šta ti je najteže u vezi posla, eto, u vezi vojiteljstva, novinarstva? Ništa mi nije teško, samo treba... Ustanje, ne? Ma kakvi ustanje, pa ja sam ceo život želela da postanemo. Vi morate da shvatite da vi pričate trenutno sa osobom koja svoj život doživjela jako ozbiljno i svoju profesiju. Ali to se vidi. A sreće što narod... Ja sam prepozao odmah. I narod me je prepozao. Ovo ćemo uznamrzivati što stajemo dok se... Da se stvrnem. Dobro. Jovana, kaži mi, kakva si privatno, kakva si poslovno? Privatno, ne volim da me ljudi smaraju da se slikam. Posebno ne podnosim kada uđem u restoran. To je strašna nekultura, želim da apelujem na to. Znači, za sve postoji stil i način. Nikada nisam odbila dete, ni ženu da se slikam. Muškarce redovno odbijam, jer su džilkoši, pojedini, seljacizam na delu, što bih ja rekla. Znaš, ono, odmerite od glave do pete i ne ume da ti ispošta ko damo. Znači, kad uđem u restoran, pusti me, molim te da se klimatizujem, da poručim espresso bez ičega, da poručim vodu, da poručim salatu, da krenem, da pijem tu kafu, da dođem sebi, pa onda priđi i zamoli za fotografiju. A ne, oni prilaze pojedini nekulturni kao da je smrt zavrat. Kao sada ću ja da nestanem i da mene više neće biti. I onda ja takvu nekulturu ne ponosim, iskreno ti kažem. Da, verujem ti i ono. Znači imaš... Jer moraju ljudi da shvate. Ja sam na Pinku Jovana Jeremić, privatno kada... Ili šta mi se danas desilo? Odvedem čerku kod logopeda u institutu. Cvetko Bradović. Da. I on vidi da ja pričam s čerkom. I on dolazi i meni prekida razgovor s čerkom, pita mogu li slikam. Ja kažem, naravno da ne možeš. Rekao, sram te bilo, ajde gubi se odavde. Tim rečima sam rekao, nemam pojma ni koja, ni šta. On je mene toliko iziritirao. Ja zato znam da budem neprijatna iz razloga što sam došla. Prvo vidi da sam s čerkom. Prvo vidi da mi nije ni do čega. Znači imam dane kada jednostavno ću se koncentrišem u svoje dete. To dete ima mene. Ok, ima i oca, ali dete je najviše na meni. U svakom smislu, finansijski, psihološki, kako god. Vidi da pričam s detetom i njega boli uvo. On hoće da ostvari svoje da se slika s Jovanom Jeremić. E pa nećeš. Kad si tako bezobrazan, nećeš da se slikaš s Jovanom Jeremić. Sad ćemo da uzmemo, ali manje. Za film. Ali manje. Žene su drugačije i deca su fenomenalne. Nikad nisam odbila ženu i dete. A muškarce, džilkoše, seljacizme, da, redovno. Za film stavljamo banane unutra, meni su čiste ruke, tako da, što da kažu, nikad nisu čiste do kraja. Jovana, banane, inače, znam da to kao zbog helaže ne bi trebalo. Da li to napravo imaš kod, u svom, ono, ima. Kaže... Ima. Ljudi greše, ne sme da preteruju sa bananama, ali banane, posebno ko trenira, može jednodnevno, nema tu problema. Da li treniraš? Treniram puno. Pošto mi trenamo, pa znamo. I ti, kaže, da, jest. Da. Ja treniram baš dosta i... Ne znam da se vidi, Jovana. Kako da ne, pa mislim, ja mislim, nove žene lude kad gledaju vas. Majke mi, mnogi će početi da kuvaju zbog vas. Inače, mi nismo po profesiji profesionalni kuvari. Nego? Ne, mi smo, to jeste ja sam išao u srednju pa sam otišao na div posle toga. Ali, dobro, to ja sam hotelijer, znači, Jovana je za restoran, ako ti bude trebalo, pomoć, tu smo. Bavimo se pevanjem i modelinkom smo se bavili, ono, 7-8 godina, bili smo preko.
Ali se vidi da ste normalni momci, ja ne volim fake face, to vas zgražava. Da li misliš da fake, generalno da, eto, ajde kažemo, ali kako mi nazivamo, to je strada. Da li može neko ko je fake, ko nije prirodna osoba, da uspe u ovom poslu? Ne, ne može. On će da zasija privremeno, ali ne može da traje. Fake osobe ne traju u ovom poslu. Posebno ja sam stvarno neko ko voli da proizvede nove kadrove i to će biti negde moja misija u životu. Ja stvarno ne planiram ono da budem ona nađak baba koja juri da se slika po TV-u sa 50. Ja sa 50 imam cilj da budem žena iz senke koja vedri oblači u medijima i mnogo ranije, iskreno da vam kažem. A do tada da postavim neke standarde koji drugi treba da pokušaju da dosegnu pre nego što počnu da se smeju onome koji je daleko bolji iznad njih. Samo što oni to, dok su se oni smijali, ja sam napredovala. A da li imaš sada u svom okruženju ljude koji ti nisu, da kažemo, volili, s kojima nisi komunicirala, da ti sada prilaze šlihteju? Da. Evo, Željko Mitrović je baš o tome pričao kod mene u jutarnjem programu, da su mu mnogi signalizirali šta će ti ona, ma de bre ona, ma ovo, ma ono. I Željko je rekao, sad više ih nema nigde, sve si pokupala rezultatima i postavila da je svakome mesto. Znaš, to je jako ružno. Mnogo sam ja trpela tih sabotaža, posebno kad je trebalo da pređem na Pink. Prosto mnogi su rekli da nikad neću preći na Pink, a meni je trebalo dobrih 10 do 15 godina rada da bih mogla da apliciram da mogu da pređem na najbolju televiziju kao što je Pink. I stvarno jesu najbolji. Ali Željko i Milica su meni dali šansu i ja tu šansu nikad neću prokockati. U životu ću, dokle god radim na televiziji, truditi se stvarno da moj program apsolutno bude najbolji u Srbiji. Ja neću, nikad ne pristajem da budem druga. Ja mogu samo privremeno da budem druga dok ne ukapiram šta je to sporno što me deli od prvog mesta. Ja sam navikla da pobeđujem i ja sam pobednik. I što se tiče tvog, hoćem samo da promišljam. I zato mi je želja da snimim pesmu sa nekom velikom srpskom zvezdom. Da, o tome ćemo sada pričati. Da ovaj... Hoćeš ubacio malo bohunice? Malo ćeš, šta? Samo malo da stavim u obsere vrh. Ja to jedem s doručak često. Ako vam se desi, znači da je malo... Da li je to taj ovaj obrok što prvi uzimaš ujutru ili... Vrlo često jedem obsere pahuljice sa voćem, jer ja, inače, da znate, postim sve postove i postim... Da, postim sve postove. Tako je. I to je negde mnogo važno i zbog duhovnosti. Za sve one koji me prozivaju da sam materijalista, upravo to. Da izvadimo koru, pošto je ostalo nekih 10-15 minuta. Ovo mi je samo važno da kažem, tokom trudnoće, žene se uguje po 25-30 kg. Šta se desi umeđu vremenu? Muškarac dobije dete i prestane ženu da gleda kao seksualni objekat. To ti psihološki, ja istražujem psihologiju jer počinje da pišem knjigu, Lepotica zver. I šta se desi? Muškarac kreće da vara. Ona rodi dete i misle da je uhvatila, sad da je princu rodila na belom konju, da ako je rodila dete treba neko da joj da neku veliku nagradu, a roditi dete je za mene potpuno normalna stvar kao i napraviti ovu tortu. To nije nikakva naučna fantastika. Znači, ja to ne podnosim ko žena kad prave svoju decu kao da su otkrile novi avion čoveče ako su rodile dete. Ali neko hoće da zadrži dete. Pogrešna strategija. Nikada ni jedna žena nije detetom zadržala muža. Zadržala je dobrim seksom. Zadržala je odnosom i psihologijom prema muškarcu. Preće da izgubi kad se porodi, ako se brzo ne vrati u formu. Apsolutno će ga izgubiti ukoliko zaboravi da bude ljubavnica. Dakle, da, ja se sećam kad sam se porodila, hajde da ne idem do kraja, potpuno iskreno. Znači, ja se sećam, ja sam izašla iz porodišta, taj dan smo imali odnose. Jednostavno, ja nisam želala da dopustim njemu da on diše i da na bilo koji drugi način nešto uradi sa strane. I zato neki kažu da sam fatalna. Ja ne mislim da sam fatalna, ja samo znam šta je ključ za muškarce. Da, da, da. Muškarac koji ima para nikad se ne pušta da ide sam nigde. Ako ide na poslovni put, evo pravila kako da zadržite, idete i vi. Nema ono, gledam, imam neke drugarice, udate su za uspešne fudbalere. Ona pusti njega da ide tamo da igra. Sam svuda. U Turkmenistanu, u Tadžikistanu, u Rusiji, ženo. Pakuj kofere i kreni za svojim mužem. Ako ti ne kreneš, naći će neka druga koja će da kreni i oteće ti ga. Nema posle, muž me vara. Razumeš? Da, da, da. Znači posle nema ljutnje. Pa nema ljutnje, nema. Takav muž koji ima puno para i koji uspešno se prati. Ako si izabrala da budeš pratilja. Da. Ovo smo stavili preko. Ili kad kažu on je takav. Pa kakav? Kad kažu on je takav, ne može... Kao ženska ruše. Pa onda se ne udeš za takvog. Ima takvih tipova. Ja ne podnosim. Čim mi kažu švalere, kažem, on nije za mene. Znaš, on dođe, ali ja sam švaler, reku švaler, aj ćao, peram pet. Ja ne podnosim švalere. Ali to znači da ti voliš mirne momke ili? Volim džentlmene. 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 Moji muškarci jesu bili pre mene ljudi koji su imali dosta žena, ali kada su krenuli sa mnom, stvarno su se uspinjeni. Evo, Jovana, ti za kraj možeš, znaš, dok pričamo... Ajde, da ukrasim šta? Da. Ajde. Evo, šlag na tortu i tamo za kraj pričamo o predsjedniku. O predsjedniku. Tako.
Evo ovako, mislim da je Vučić ovaj, faca i jako je čovek koji je normalan i prirodan. Ja sam prirodan je ovako isto koji ja, on priča o svemu. Ne folira se u programu uopšte, nego jednostavno je ono što jeste, priča narodskim jezikom, potpuno je normalan, nikada ne prikazuje koliko je moćan. I mene je tu oduševio. Mene je Vučić oduševio što je došao oko mene u jutarnji program. Nažalost, ja znam mnoge koji su iz njegovog, pa čak i kabineta, radili protiv mene. Savjetovali su Vučića da nikad ne dođe kod Jovane Jeremić, jer oni nisu mogli da sanjaju da će ovoliki uspeh napraviti. Da, razumijem. I Vučić je trpeo ogromne pritiske da ne dođe kod mene. No, možeš da sve staviš. Mogu sve. Može da napunimo. Važi. Nazad ćemo Jovanjina torta. Jovanjina torta i on je ipak odlučio da dođe kod mene. I taj intervju Vučićev kod mene je najgledaniji njegov intervju u istoriji svih televizija. Da. 33 šera smo Vučića zajedno uzeli u tandemu. Tako sam rekao, kraljica. To mi je zanimljivo kada, kada u svojoj emisiji pratiš. A mnogo su me sabotirali za Vučića, baš mnogo. To mi je baš nekako tvoj stil sada. Znaš, kogod sada uradi to da uzme da prati rating, ispršće kopija i ovne. Koliko mene kopiraju, pa ja sam prva u istoriji srpskog voditeljstva koja uvela ulazak u studio kao sastavni deo jutarnjeg programa. Sami svi imitiraju. To smo mi hteli sad uradimo, ali kao ajde, ipak ćemo ostaviti da bude ono što smo rekli, jedna jedina i Jovana Jeremić. Sad me svi imitiraju, baš ovako da kažem, mnogo me imitiraju sa svi, ali nije stvar ni u dugim nogama, ni tome, nego stvari u hodu. Taj hod mora da bude baš poseban u svakom slučaju. To je ljudi moji, možete da vidite. U stvari, nećemo Jovanine torte. Ne, tu tortu. Kako došla Jovana, je li dva brata torta? Restoran je dva brata. Dobro, evo, dva brata. Dva brata. Torta dva brata, pa to se sve sklopila. Torta dva brata. Sve se sklopila. Torta dva brata, neka bude torta dva brata. To će biti specijalitet kuće Jovana kada ti budeš otvorila svoj restoran. I jedan od. Mi smo došli do kraja emisije. Čoveče, pa da, to mogu specijalitet. Bravo. Vreme da probamo, a? Dva brata. Ajde, ću bude četiri dela. Može. Ajde, sečem tortu dva brata. Stanko, izvolite. Evo, stače se tako. Stače se tako i otvorila. Evo. Da, sve ćemo ovako da pokupimo sa viljuškom. Čuvena torta. Da, da ćemo moći ovako se pokupiti. Da, sad tako. Malo se... Ajde, malo s drugom viljuškom. Tako, šta sam malo, to je to. Šta sam? I ovo na prvo parče dobiješ. Hvala. Čisto. I ovo. Jelo mi vrh. Dobro, to još malo kad bi se stvrdilo, bilo bi još... Da, malo bi trebalo više se stvrdilo. Dobro. Eto, opa, se kaže... Vidimo kako sam ću malo da probam. Pa. Evo. Tararara. Tararara. Uzmi sa malinom isto. Evo se. Umalo. Umeni dobro. Još što je to opravo? Ovo je ludilo. Pazi, bez šećera. Baš nema trunka. Molim te da mi daš ovaj recept. Ovo je ubija. Dva brata. Dva brata. Dva brata torta ubija. Ovo je kako sigura stvara, ozbiljno sam sada. Sve ti si nas kako baš pravila ovo torta. Ne gošajte u. Gledalci, hvala vam puno što ste u tolikom broju pratili Duplo zadovoljstvo. Nadam se da ste i vi posle ovog našeg duplog zadovoljstva duplo zadovoljeni u svakom smislu. Odnosno, zadovoljeni ili zadovoljni? Ili jedna stvar zapravo vuče drugu. Ne možeš biti zadovoljen ako nisi zadovoljen. Bravo, Jovana. Bravo, Jovana, svaki čas. Vidimo se ljudi sledeće nedelje isto vreme, na isto mesto u Duplom zadovoljstvu. Ćao!